ra, rado, ica i još dvojica. Jok, ja sam. Znate već da postoji 10 Božjih zapovesti i one dve najvažnije. E, a sad pored tih Božjih postoje i sujeverne zapovesti. E, te sujeverne, mi se njih pridržavamo, ono, bolje nek Božjih, jer kad stigne Božja kazna i nije tako opasno, ali đavolja, kad te stigne, onda si ne drlja. I zato, ono, znaš, kad kreneš u ribolo pa sretneš baksuza, bolje se vrati kući. Ili, ono, veži crveni končić da te ne tera male. Ja ne vežem crveni končić, ali nosim beli luk. Sad ću da ga izvadim, samo da ga nađem. Evo ga. Evo, nosim ga sve dok ne proklija. E, kad proklija, onda... To mi je slaba tačka. To ne smijem da pričam, ne morate ni vi da slušate. E, sad ima i ono, nikako uz vetar. Ne smiješ uz vetar nikad je mala nužda, nikad je politika. I još sam sad čuo podatak, mislim da je sinoć bilo na televiziji, da smo mi po sujeverju na drugom mjestu. Da nas neko nije izbaksuzirao, sigurno bi bili prvi.